Svet je veliki, ima puno lepih mesta, ima mora, ima gora, ali najlepša je moja škola. Škola je slatka, kada je užina vruća, zato ona i jeste moja druga kuća. Tu su i drugari, uvek nasmejana lica, zajedno smo svi, kao porodica. Škola moja, škola mila, uvek si mi draga bila. Deo mog života postala si, ali u srcu zauvek ostala si. Hvala Stevane, da čujemo šta Ana Žilj ima da kaže o svom nastupu. Stevan, drago mi je da si prikazao svoj talenat. Vidimo da je pred tobom svetla budućnost i da će se tvoja pesma daleko čuti. Hvala. Ovo je tu još neko pitanje. Stevane, kad si počeo da pišeš poezi? Poeziju sam počela da pišem kada je moja razredna Biljana Trifunović postala da pišem pesme, vjerovatno videla talenat u meni, zatim sam osvojila i prvu nagradu i tako je odatle sve i počeo. E, drago mi je da to čujem, nastavite tako i dalje. Koliko si do sada napisao pesme? Pa ne znam tačno, imam oko 15. Ja, sada očekujem da ti nastavica pomogne pa da uskoro vidimo i neku zbirku pesama, možeš? Hoće. Koja sledi je učenica drugog razreda koja svoj talent pokazuje ne samo u školi, već i u svojoj plesnoj grupi. Godinama već osvaja nagrade na međunarodnim takmičenjima, a danas će nam pokazati svoj talent. Zdravo, Kalina. Zdravo. Reci mi, odakle je toliko medalja, sa koje je to takmičenja? Da li imaš neku posebno? Pa da, ima kad smo bili na Krfu i sve. A reci mi, na primer, ova medalja. Sa kog takmičenja je ta? To je iz Pančeva. Reci mi, koliko često treniraš? Da li je naporno? Pa nije naporno, treniram dva puta nedeljno po nekoliko sati. Koje je sledeće takmičenje za koje se spremaš? Idem u Prag na evropsko takmičenje. Srećna Kalina na tom takmičenju, a sada nam pokaži svoj talenat. Izvolite, žiri. Kalina, vidi se da si veoma talentovana i drago mi je što su ti se i ostale devojčice pridružile i što ste napravili ovako sjajnu grupu i nadam se da možete da odete neko takmiče da ostavite na to. Hvala. Vreme je da ovako pitate našu koleginicu Ljubicu koja razgovara sa jednim posebnim gostom. Ljubice, izvoli. Hvala, Jelena. Da, stvarno imaću jednog vrlo posebnog gosta. U pitanju je Anastasija Zuvić, učenica 8. razreda. Anastasija, zdravo. Zdravo, ljubice. Pošto si više od mene, da bi vreme bilo lakše da razgovaram, pozvat ću ti da sedeš. Anastasija, ti si bila u letnjem kampu Petnica, tako? Šta si naučila, šta si posebno videla? Pa najzanimljivije mi je bilo predavanje iz astronomije, hemije, fizike i biologije. Kažeš, bavim se hemijom. Da li ste se bavili nekim eksperimentom?
teorija? Da, imali smo 4 dana rada u laboratorijama iz hemije, fizike i biologije. Dok nas sve razgovaramo, poslanici smenjuju slike s tvog boravka u petnici. Možeš li reći šta predstavlja ovo što je na ovoj fotografiji? To je bilo predavanje iz astronomije i pokušali se da dočaram malo astronomiju više, pošto mi nismo imali prilike tada. A ovo? Ispitivali smo DNK, to je svađali smo DNK iz žena iz petog veka koja je pronađena u tvrđavi blizini Valjeva. Je vam bilo strašno? Ne, bilo je zanimljivo. Čega ćeš se posebno sećati? Konferencija za seminarski rad, zato što mi je to bio prvi seminarski rad, i druženja. Pomenula si konferenciju za seminarski rad. Koja je bila tema tvog seminarskog rada? Oblast s kojom sam radila seminarski rad bio je dizajn, a tema mi je bila opart. Kada je bilo zanimljivo pisati? Da, jeste, samo bilo malo teško, nisam imala toliko ritem. Da li bi još neki put da odiš na takav kamp? Da, pa jednom sledeće godine se prijavim. Gde bi voljela da primeniš znanje koje si naučila, sve što si videla tamo? Pa, sa svojim drugarima iz škole, predstavit ću svoju školu na naučnom festivalu u Beogradu u decembru. Kad će tačno biti, da li se zna tačan datum da bi ja mogla dođem nešto da naučim? Pa, ne znam tačno, u kojem sredi decembru. Javit ćeš mi to kad saznaš. Hvala, Anastasija. Nema na čemu. Anastasija, pričat ćemo kasnije pošto želim ja da se prijavim za petnicu. Naš sledeći takmičar je David Majorski, učenik 4. razreda. David poseduje talent koji će mnogo koristiti u životu. On odlično poznaje engleski jezik koji uči sam, bez ikakve pomoći i privatnih časova. Danas će recitovati monolog A Dog's Life. David, izvoli. It's not easy being a dog, especially when your human wants to keep chasing a ball all the time. I'm not doing it, not this time. It's not easy to put the ball in your mouth. Wait, do I smell hamburgers? I love hamburgers. Where is that ball? Can I have a hamburger, please? I just love being a dog. Da li si siguran da nemaš nekog u familiji Engleza? Na, jedan Engleza u familiji. Dobro, proverit ću ja to kad dođem kući u toj familiji Majorski, da nema nekog Toma ili Johna. A sada bih pozvala Širi da nam kaže šta misli o Davidovom monologu. Davide, tvoj talenat je divan i kao što je Jelena rekla, lepo što možeš da ga upotrebiš u dalji nastavku života i treba to da neguješ i da nastaviš da učiš druge reči koje možda ne znaš. Hvala. Pretpostavljam, Davide, da tvoj talenat nije u tome što si naučio ovu pesmicu na pamet. Reci mi šta je u stvari talenat tvoj uopšte u engleskom jeziku? Izgovor. A ko te je pripremao i ko ti uopšte dao ideju da dođeš ovde na... Ko je to prepoznao? Nastavnica engleska. Dobro. Kao što je tvoja drugarica rekla, to nebu i to će ti stvarno značiti i trebati u životu. Samo napred. Hvala. Vraćamo se predstavljanju naših takmičara. Opet se okrećemo muzici i pojedincima koji pevaju u našem koru i sviraju u našem orkestru, a koji su njihov talent žele da podele sa vama. Prva na redu je Iva Katić, učenica 6. razreda koja će na klaviru izvesti numeru Menuet. Iva, izvoli. Thank you.
ovom divnom nastupu, a sada ostani sa mnom da čujemo šta želimo da kažem. Ima mnogo si Zlatka, koliko dugo sviraš? 4 godine. Super, svaka ti čast. Ovo je bilo odlično, jedva čekam da porasteš i da imaš puno, puno koncerata. Hvala. Dalija, ako mi dozvoliš, ja ću najaviti našeg sledećeg takmičara. U pitanju je učenik 5. razreda, Ivica Živković, koji će otpevati numeru Usnila je dubog sanak. A muzička pratnja će biti naš prvi takmičar Milan Đodan. Ivica, izvoli. Sama sebe nagradila. Možeš nam reći u organizaciji čega si otišla,
sve naravno škole. Pa da, opština, predsjednik opštine Stara Pazova je pozvao našu školu i na njihovu, na inicijativu Svetosavskog zvonca, škola je birala ko će da ide na krv i izabrala je mene. I ovaj put im se svima zahvalila. Jelena, pošto si rekla, pomenula si Svetosavsko zvonce, oni su te platili. Je li malo bilo momenta kada ste se posebno bavili Bogom i religijom, ili ste samo obilazili ostavu i družili se? Da, naravno, pošto je to bio period kada se postilo, mi smo dobili blagoslov da ne moramo da postimo, ali smo ipak postili 3 dana i spremali se za pričest. I u nedelju smo se našu prvu nedelju smo se pričestili. Posećivali smo razne hramove i crkve, išli smo na liturgije i također imali smo molitve pre i posle obroka i jutarnje i večernje molitve svakog dana. Da li bi mogla još neki put odiš na neko tako putovanje? Naravno, i ovim putem bih pozvala sve naše učenike da se potrude ove godine i da možda i oni sledeće godine ovdje na krvi. Pošto nemamo vremena i jer ima još učenika koji nestrpljivo čekaju svoj nastup, mi ćemo morati da završimo, ali ti ćeš meni, to je prvo slučajno dano, održati čas plivanja, a ono što smo pričali za seme i što nismo stigle da pomenemo je da ste učili pesme. Tako je. I jedno ćeš mi morati otpevati. Naravno. Hvala, Jelena. Hvala, Tomiju. Moj red je da najavim naše sljedeće takmičarke. U pitanju je još jedna plesna tačka koju izvode Nađa, Sara i Lara, učenice 3. razreda. One su same osmislile